Februar bi trebalo da bude mesec kog će se sećati i u nastavku života naš gost, Srđan Marjanović. Dobro jutro, mnogo hvala što ste nam ovde. Dobro jutro. 40 godina istrajne borbe za to da ostanete u kulturi i da to ima velikog odjeka. Pa dobro, stvarno sad kad kažeš čovjek 40 godina bavljanja muzikom, stvarno onako, ba i više ima čak, ali dobro, ajde da zaokružimo, da bude lakše. Ali je to sve ispunjeno nekom radošću. Ja kad se okrenem unatrag i kad pogledam, uopšte družiti se s muzikom na bilo koji način je lepota, a pogotovo s takvom muzikom s kojom sam se ja družio, a to je rock and roll, znači to je nekakav pop, znači neka muzika koja je dosta emotivna, a ja sam u principu takav tip i uživam zaista u osjećanjima. Naravno, suština mog bavljenja muzikom je ljubav, koliko god to izgledalo prozaično ili ne, ali ja smatram da je to kao nešto najlepše što nam je Bogom dano i da treba uživati u svakom trenutku kad imate s kim. Vi ste ovaj februar, rekli smo već, trebalo bi da vam ostane u sećanju po tome što imate dva nova spota za jednu pesmu, novu knjigu i nastup na Beoviziji koji će vas možda kandidovati za veće takmičenje. Pa dobro, pazite, meni je jako drago što mi je pesma ušla u stvari u konkurenciju za pesmu Eurovizije. Drago mi je da je RTS koji se bavi time vratio opet taj najdemokratičniji sistem izbora pesme, jel? Da u stvari svi mogu da konkurišu i svi autori su mogli da pošalju pesmu. Sve su pesme bile poslate pod šiframa, znači nije se znalo koja je čija pesma. I mislim da na taj način će stvarno doći do neke pesme koja je najbolja u ovom momentu i koja će nas najbolje predstavljati. A sad što se mene tiče, ja ne gajim neke iluzije da ću sad ja baš otići ću napraviti, nego jednostavno drago mi je da sam u tom društvu, znači da je ta pesma zavredila da se pojavi. Moram da kažem da će zajedno sa mnom pesmu otpevati jedan mladi momak koji se zove Emil Fetaković, inače jedna od Pinkovih zvezda, znači da gura je gotovo do finala. I teo sam da napravim, eto, kao mi stari i mladi, znači, kad napravimo nekakav spoj, to bi trebalo da bude neka najbolja kombinacija. Imam baš onako soul pesmu, onako jedan rock na soul način, gitaroška pesma, onako, davno nisam baš svirao električnu gitaru, jer sam se više posvetio akustično i zadnjih godina, ali mi je baš drago da, eto, da je taj zvuk opet u toj pesmi i mislim da će biti interesantno ljudima to čuju, eto. Podjednako koliko je i ovu novu stvar koja kreće, uskoro ćete vidjeti i video zapis o tome da se preslačimo. Imate dva video zapisa za jednu pesmu, emotivnu, dirljivu, žensku ili mušku, koje je emotivniji u ovom trenutku kada je o polovima reći? Pa ne znam, pazite, u principu muškarci možda deluju grublje, ali budite sigurni da su u dubini duše oni isto tako emotivni kao i žene, jel? I ova pesma u stvari govori o njima, o tome koliko ponekad znaju i da pogreše, pa možda se posle kaju gotovo ceo život. Jer ako promašiš onu jednu svoju šansu koju dobiješ, ja bar smatram da svako od nas, kada je ljubav u pitanju, ima tu jednu pravu. Možete imati 1000 žena, 1000 muškaraca i tako dalje, ali verovatno tih 1000 ćete uvijek izdvojiti jednog koji vam je najviše prirastao za srce ili jednu koja vam je najviše prirastao za srce. Super je ako je ne promašite. Super ako ostanete zajedno, ako se pronađete, ako ta vaša druga polovina više ne luta svetom bez vas. To je suština i mojih priča svih i svih mojih pesama, odnosno i mog života. Da kažem da ova knjiga meni pričinjava veliku radost. Znači, svi su možda očekivali da će opet napisati neku knjigu. Poput žica. Ova druga knjiga, da, poput žica, koja će biti vezana za rock and roll. Ali ne, mislim da je ta tema već dosta upotrebljena, da je puno ljudi pisalo na tu temu i ne bih htio da se vratim tome. Iako sam se bavio žurnalistikom, završio fakultet, znači pisao za puno časopisa, naravno u muzici, a nekako mi je sazrelo da uradim nešto novo, da odem u neku novu avanturu. Baš sam poželao, ja sam takav tip u principu. Imam taj neki svoj avanturizam koji volim kroz automobile sportske koje stalno ganjam, kroz mnoge druge stvari, volim taj adrenalin i tako dalje. I onda sam teo, eto, ajde, nešto potpuno novo i ova knjiga u podnaslovu ima rečenicu, ovo je thriller u kome je vlažno i klizavo. Sad, nevažno je, svakog od nas to može asocirati na nešto specifično, ali moram da kažem da je prva asocijacija u stvari prava. U knjizi ima dosta i erotike, ima
ima slika beogradskog i srpskog društva na beogradskom asfaltu. Znači, jako je surova, ima ubistvo koje se ne rešava do zadnje rečenice knjige. Kad pročitate ovu rečenicu koja je naslov, ok, presvući ću se, onda ste rešili enigmu. Tako da, mislim da će biti interesantno ljudima koji vole trilere, ja ih volim. Ja sam pisao knjigu, otprilike u onoj varijanti šta bi ja volao da čitam. Tako da, da je to, verujem, štivo koje je zanimljivo, verovatno i drugima, a ne samo meni. Svedočenje već na koricama o tome da tako jeste. I gospodin Arbutina i Petra Popović daju odličnu kritiku, kaže Petra Popović, Srđanove pesme oduvek zvuče kao tačne uspomene, pritom je od onih koji piše o stvarima o kojima drugi ćute. U kreativnoj avanturi važnije mu je bilo da ostane svoj nego da se otima varljivost popularnosti. Hoćete postati popularan pisac? Pa ne, pa da vam kažem, ja stvarno nikad nisam patio toga da budem, ja nisam tabloidan lik, što je sad u ovo vreme minus veliki, jel? Ti si li živi uopšte? Jezam, kako da ne, i jako sretan da znate, znači jer se bavim poslom koji mnogo volim, sviram tamo gde me pozovu, znači ceo život se bavim time i stvarno mi to pričinjava veliku radost. Moram da kažem još kad je ta knjiga u pitanju, da ćemo imati promociju te knjige sad 13. februara, znači u jednom preslatkom i prelepom kafe restoranu koji se zove Stepenice, koji se nalazi ispod francuske ambasade i eto, pozivam sve kojima to pričinjava radost da 13. u 13 časova, znači 13. u 13, dođu u Stepenice da ćemo mi promovisati to, tu će se malo i svirati i pevati, bit će puno naših prijatelja koji će govoriti o knjizi, a i jedna Maja će se skinuti gola. Mi nemamo tabloidnu publiku i sad će dame reći, a upa, zašto bismo došli tamo? Došli bi, zato što je to samo mama? To je znači posebna priča, sad ćete me pitati, ali čekajte, da li će to stvarno biti, da li će se to stvarno dogoditi? Da biste to saznali, morat ćete da dođete tamo 13. Dok se penjem u te stepenice koje povezuju reku sa predvorjem Saborne crkve, vidi se sve ono što je u Beogradu, recimo, promenjeno. Tog 13. u 13. dakle, o danu je reč. Vidjet ćemo rekonstruisane fasade u Karađorđevo i popat ćemo se u stepenice koje izgledaju bolje. Ukoliko bude snega, nadam se da nećemo padati jer su rekonstruisane. Čini li vam se da taj beogradski asfalt poprima drugačiji izgled koji vredi pomenuti? Pa meni je mnogo drago što ćemo promociju imati baš u stepenicama i što je taj kraj grada u pitanju. Taj grad je stvarno specifičan i prelep je. Znači, to je nekako, čak mi se čini kulturološko srce grada, znači tu su masa tih nekih, pored Saborne crkve, masa nekih elemenata od ambasada pa do starih zgrada, pa do pogleda na ušće, dve reke koje se ulivaju jedna u drugu, mostovi, ambijent koji meni jako prija, ja vrlo često volim da dođem tu i da posedim, da popijem kafu i da popičam sa prijateljima, tu se skupljaju i književnici i muzičari. I drago mi je da ćemo baš tu promovisati ovu knjigu. A što se grada tiče, grad je sigurno jedan od najlepših gradova na svetu, bez obzira kako mi gledali na to i na situaciju, ne znam, sa infrastrukturom i svim ostalim čudima koje su vezane za svakodnevni život. Ali ja sam, zahvaljujući poslu koji sam se bavio, zahvaljujući muzici, obišao sam stvarno gotovo celu zemaljsku kuglu. Čini mi se da nema predela maltene ili dela gde nisam svirao, naravno, ajde, nisam u Africi bio, ali Evropu i ovo sve, Ameriku i tako dalje, to sam sve prošao. I jedini grad koji je sličan možda Beogradu po nekakvom mentalitetu, po živosti, po zabavi, po nekakvoj unutrašnjoj lepoti, mislim da je New York. Ta dva grada imaju po meni sličnosti, s tim što ja opet mnogo više volim Beograd. Jer Beograd je najotvoreniji grad koji sam ja upoznao u svom životu. Tu stvarno, bez obzira na sve, na sve što se nama izdešavalo, a izdešavala nam se gomila tragedija, jel? Bez obzira na sve ratove, na sukobe, na ne znam kakve sve priče, Beograd je uvek primao sve, znači, i prijatelje, i neprijatelje, uvek otvorenog srca, otvorene duše, tu nikad nikome dlaka s glave nije falila, samo ako je u datom momentu bio u Beogradu. Imate divnu pesmu koja otvara i najstignutija srca, ona o Mi smo jedno drugom govorili vi. Čini li vam se da smo češće na vi nego na ti i sami sa sobom i jedni prema drugima i jedni sa drugima u odnosu na, recimo, 4 decenije ranije, na
samo trajanje vaše karijere. Bravo, dobro ste pogodili. Pazite, tehnologija, koliko god je donela napredak u masi smislova i verovatno olakšala ljudima život na gomilu načina, ona je na izvestan način i otuđila ljude. Rekao bi čovek da će se, zahvaljujući društvenim mrežama, ne znam, svim vrstama komunikacije i tako dalje, ljudi zbližavati daleko više nego ranije. Međutim, mislim da se dešava upravo suprotno. Ja konkretno izbegavam, gledam da ne sedim preterano za kompjuterom, čak znam samo one osnovne stvari, mogu da pošaljem mail, pismo nekome, da odgovorim i tako dalje, ništa specijalno. Slično i sa telefonom i trudim se da što manje budem vezan za tu tehniku. Zašto? Zato što smatram da ja sam više za to da ja živim taj život, a ne da virtualno gledam kako drugi žive. A stalno smo u situaciji da gledamo kroz sve to kako u stvari neki drugi životi proteću pored nas. Ja hoću da učestvujem u svom životu. Neću da budem navijač sa tribina stalno i da mašem tamo i da kažem da sad ajde ovako. Ja hoću da sam na terenu, hoću da igram i zato ne volim pretjerano mnogo taj nekakav, tu nekakvu ljubav veliku sa tehnologijom. Poštujem sve to i kažem svaka čast. Čak ne volim ni kartice one za plaćanje. Više volim da platim cashom. Ne znam zašto, ali kažem čekaj, sve je to nekako... bez obzira na konstelaciju događaja, dužno poštovanje svega toga, tu mi nema duše i nema srca i nema ljubavi, mislim, koju ja zagovaram non stop. A najtužniji mi je kad uđem u kafić i vidim momka i devojku koji su došli popiju piće da se zbliže, kako se celo večer provedu tako što ona drži svoj mobil i on drži svoj i tako tipkaju po njemu i tako se večer završi, plate i odi. Ovog jutra, 4. februara u Japanu, otvoren je prvi kafić za ispijanje kafe koju prave roboti i služe roboti. Zamislite tek tu scenu u kojoj dvoje mladi gledajući u telefone piju kafu koju je napravila mašina. Bravo, ja sam sretan što ću umreti mnogo ranije, znate. Jer najlepši deo čovjekovog života, po meni, je bio tamo, ono, početak 19. veka možda, ne ovaj 20. znači, nego, mislim, to su neke priče kad se najsporije i najlepše živelo, kad su ljudi imali vremena za sebe, jel? Sad ljudi nemaju vremena, nemaju za decu svoju, za roditelje, za braću, sestre, i ponajmanje za sebe. Moram da dodam, ljudi umiru kad prestane da postoji sećanje na njih i da ostavili ste dovoljno materijala da vas sećamo i posle tog dana za koji se nadamo da će doći što je moguće kasnije. Da zamolimo naše gledalce da se presmuku i da izađu posle 11, po završetku jutarnjeg programa, da popiju kafu sa nekim gledajući ga u oči, da kupe vaš roman, slušaju pesmu Presvući ću se i od nas dovoljno. Tako je. Hvala vam još jednom. Hvala što ste bili. Možda najpoznatiji, ali svakako kao autor sa izuzetno dugim stažom, Srđan Marjanović bio je gost studija B. Presvući ću se, odnosno OK, Presvući ću se je naziv novog romana i istoimene pesme. Čarobna krila su izdavač. Čarobna knjiga. Čarobna knjiga je izdavač. Tamo ćete knjigu naći. Hvala mnogo. Hvala i vam. U duši mojoj opet kiša se sprema, ja znam da te ovdje više nema. A ti, ti si plakala na kiši, mahala za kolima, kad dao sam gas i džabe, džabe si me molila. Jaknu zakopčavala i tražila spada.